Ja sam Dušan Cjelinović i objasnit ću vam kako sam rešio skakutanje mašine po kupatilu. Ovo je mašina za pranje veša Gorenje. Mašina je proizvedena 2006. a kupljena 2007. godine i nikakvih problema nije imala dok je bila u garanciji. Odmah posle isticanja garancije počelo je poznato skakutanje mašine po kupatilu. To se događa inače i kod mnoge druge mašine. Mašina je bila postavljena još od samog početka u Liberu, a posle skakutanja mašine, gde je jednom prilikom i udarilo u bok, gde je otpao i šaf, ali to ne bi bila najveća šteta, može da se dogodi i da se izvuče crevo dovodno, može da se dogodi da se izvuče odvodno crevo i može da izbije neki kužus. Ova veš mašina nema opciju da se isključi centrifuga, inače centrifuga radi na 1300 obrtaja. Ja nisam majstor za veš mašine, ali odmah posle skakutanja i problema koje je napravila mašina, ja sam zamenio amortizere, a onda sam zamenio dole i nožice na veš mašinu. Ali nije bilo nekih većih promena na bolje. Onda sam se konsultovao sa nekim majstori koji znam da imaju iskustva šta bi moglo da bude, pa jedno od mojih pitanja je bilo nekako da li je moguće da se isključi centrifuga, jedna, sve 4, da se premoste. Odgovor je bio ne, tako je, programator. Onda sam pitao šta bi moglo još da bude. Neke od njihovih sumnji su bile da možda ležaj koji drži bubanj u kazan, možda on nije baš najbolji. Pomislio sam, znam da nije nov, ali ne vidim da neke ozbiljne probleme stvara. Normalno radi. Onda su pitali da nije možda slučajno pumpa za vodu, pa ne izbaci dovoljno vode, pa je mokar veš. Da nisu možda opruge malo popustile, što meni malo neverovatno. Da nije možda programator, da nije možda odvod vode koji ide kroz zid, to je u redu. Pitali su kako mašina se puni sa veš. Rekao sam klasika, nabaca se veš i da prođe ruka. Neke od opcija i predloga je bilo da se mašina pričvrsti za zid, tipal, šaf i metalna konstrukcija, da bude pričvršćena, ali i to nije neko rešenje, jer bubanj, ako ima jaku centrifugu i dosta se ljulja, udara u metalni deo, pa može nešto da se ošteti i da se polomi u mašinu. Onda mi je pala ideja da izbušim kazan, plastični deo. Uzeo sam šrafciger, zagreo ga na sveću i gledao gde da napravim kanalče. Kanalče sam napravio ovde, celom dužinom. Gledao sam da ne ide previše prema deo kazana, gde mogu da zabušim, da procuri. Ujedno sam gledao i da ima čvrstinu, pa mi je ovde nekako bilo najpristupačnije i najbolje rešenje da se izbuši, da ima i čvrstinu, a da je pomeren na sredinu, da je pomeren od deo gde može voda da prođe ako se zabuši kazan. Našao sam neku staru oprugu od neke platene roletne. Uzeo sam žicu, nekoliko puta je omotao da je ojačam. Izmerio sam opruge da budu istih dimenzija. Našao sam neke šarke od kuhinju, delovi koji ne trebaju,
gdje već ima zabušena 1, 2, 3 rupe. Jedno sam pričvrstio gore, matica pozadnji stavio je gumu, vezao žicom, kroz kanalče isto proceo žicu, gore, stavio sam isto gumicu, šajbnu kao da bude čvršće, da se ne ošteti, isto sa drugu stranu i onda žicu uvezao sa mocrcangle. Normalno kod druge mašine je i drugi raspored, drugačije je sve to, negdje ima i dodatne neke metalne delove, drugačije je postavljeno, ali sigurno može da se nađe neka solucija da se stave federi koji bi se zategli levo i desno. Posle postavljanja ovih federa, mašina više nije pomerila svoj položaj ni sa jednu stranu. Čuje se nekad malo jače da se zatrese, ali položaj mašina ostaje nepromenjen. Eto, ovako sam ja rešio pomeranje mašine sa mesta na koga je postavljeno. Čujem da je to problem i kod nekih drugih i to u većem broju, pa možda ovo sve može nekome da bude od koristi. Veliki pozdrav!